Joj, Impe, šta je ovo, Impe, brate moj? Šore, šta je gdje ovo? Šta sam, šta se udešava? Ma vidi, bolan, čitam, svijet se pretvorio u TNT, pa jesi li ti normalan čovjek? Pa nije pa, da se pretvorio, moja. Nego se pretvara, pa, to je veliki, veliki problem. Pa ja ne znam šta ću, pa, meni stvarno ovo ništa nije jasno, ma ozbiljno ti kaže. Šone, ma ne možeš ono što ti je najbitnije jest da mi moramo hodat samo pravo, znači nazad nema teorije, možeš ti stati. Što? Ali samo pravo, pa ako slučajno... Šone, ako slučajno staneš na TNT, puca sve. Sve puca? Eksplodira sve. Možda demonstrira. Nemoj ništa demonstrira, zaklaste. Slušaj me ovako, imamo još jedan problem. Znači, pored ovog što je se čitao svijet pretvorio u TNT. Znači, pa bratine nisu lajkovali video. Pa ljudi moji, obavezno to morate. Pa šta čekate, lajkujte ovaj video, lupte taj subscribe i upalite to zvonce sad i odmah. Uglavnom, znači sve ste čuli šta i kako, brat moj, pazi ovo, ne smijemo da stanemo, znači dva put na isti blok. Ukoliko stanemo, znači gotovo je, brat moj, Impe. Evo vidite, eto, Impe, ubit ćete Impe. Pa ubio si mene, dobro je, u vod sam. Jo, pa vidi ovo, pa ne umiruje se. Jo, gotivci. Jedino ako odemo dole, ali Šone, slušaj mi sad ovako. Nećemo, a? Šta je? Ljudi, vi ako želite da Šone ja nastavimo s ovim preživljavanjem, lajkujte ovaj video. Idemo 15.000 lajkova da nastavimo, pošto je ovo najteže preživljavanje ikad. Sve nešto youtuber snime hardcore, slušaj ti mene, konj. Znači, sve ko beg nešto hardcore, gdje ćeš veći hardcore od ovog? Mislim, realno gledajući, brat moj. Znači, ovo ti hardcore preživljavanje, ma na kvadrat. Uglavnom, Impe, ono što sam ja skonto, brat moj, znači da je ovdje... Znači, slušaj me ovako, konjeno, nemoj me prekidat, to ćeš da te ubijem. Znači, ovo je, na primjer, braćo, moje drvo, razumiješ? Ali drvo koje može da eksplodira. I pazi, znači, mi sve normalno preživljajemo. Znači, pazi ovo. Imamo, na primjer, drvo, sad treba da napravimo crafting table. E sad, kako ga pravimo? Pa, kao inače. Impe, ja sam u problemu. Impe, dolaz pomaži. Kako ima problem? Impe, dolaz pomaži, ja sam ovdje sam sebe zagradio. Šone, imam neku ideju. Kako ideju? Pošto, ja mislim da se TNT stvara od punih blokova. Možda da primimo slebove, ha? Joj, možemo i to, bravo majmuna, ali slušaj ovu konj. Evo, ja napravio crafting table, ne puca ništa. Ozbiljno, evo i skako će. Jao. Evo ja isto. Pa eto nam caki, brat mu. Da vidim da li bi se slebovi pretvorili u TNT. Džez da snađemo nazad. Stani, sad ću ja doći do tebe. Stani, polako. Ako to stvarno radi, znači napravit ćemo dosta slebova i postavljat ćemo slebove ispred sebe i hodat, brate. Tu nam je najisplativije, realno gledajući. Okej, ovo trebalo da bude zemlja i Impe. Ne radiš, one znači slebovi se pretvaraju Impe, u TNT. Impe, konju, ubio sam me ponovo, Impe, pa jesam normalno. Pa normalan. Kako sam ja tebe ubio? Pa zato što budeš blizu mene, povižeš s onim mojim, pa... Inače, braćom, ovo Impe, ovo sve puca burazer. Puca burazer. Znači, uglavnom, slušajte me, bratne, ovako, ako padne frame, razumiješ, nije do mene, razumiješ, mislim, mapa je takva, tako da, ono, mora da padne frame, nuske Riki, ali bilo kako bilo, mi smo potruda ne umjerimo. Molim te, Impe, zamolio bi te da više ne umjeriš. Jo, bravo legendo, bravo kralju, eto i mene, znači, po tu ovčicu, braćo moja, znači, oj, Impe, jel, znaš što je dobro? Znači, što je, ovo inače, verzija 1.13, znači, ono, razumiješ, možemo da plivamo, imam, znam se da je 1.8 verzija, au, pa znaš koliko je sporo kriće tamo u vodi, ovu vodu. Ovco, jes, ovca mi je na tim. Ali kakav je krevet, Impe opet poginu, pa debolan, prestani gint, pa jes normalan. Slušaj, Impe, ja počnem da pravim svoju kućicu, znači, neć mene niko zezad. Kućicu svoju pravim, bola. Kućica će biti od TNT-a, vjeruj ti meni. Pa otkuda, ma znam da će biti svoju kućicu, ti očigledno nisi ovaj, razumiješ ti mene dobro i volji da učestvuješ sa mnom u toj radi. Ja bih te odmah predložio da ti praviš kućicu Šone od TNT-a, pošto si onak pretvorti. Pa konju jedan pravi, misliš od TNT-a, jel? Ja, neću ja to, šut, stan sad. Znaš šta ću sad da uradim, brate, sad ću da napravim bukvalno. Evo Impe, napravio sam slebove Impe. Impe, sad ćemo vidjeti da li radi, bratimo. Neće, nemoj džaba. Možda da napravimo... Impe, ubićte! Pa što nisi rekao? Pa rekao sam ti, budalo. Pa jebi ga, nisam ti vjerovao, moja greška. Ćes ti da snađem, joj, braćo moj. Pa, eto ja sad znam. Evo jedno svinji. Dođi vam, mali, dođi vam da te ubijem. A šta kad bi napravili pressure plate ili tako nešto? De, pruba. Sluti, pa aktivirat će ga onda svakako, nemoj tu.
Nemoj tu, brat moj. Eno, opet, o, gdje me baci, brat moj, ovo nije normalno. Pa što pogideš, ono, pa, stao sam na blok na koji smo već ranije stajali, ti ili ja, znači, neko od nas dvojice je stao. Uglavnom, a možda fence da napravimo? Ne može fence. Kako ćeš od fence-a, konjino? Slušaj me, Balan, znam šta neće eksplodirat, znači, crafting table, jel tako, ne eksplodira. Znači, poridamo ih više. Eksplodira, budalo. Kako eksplodira, ja stavio... Stoju na njemu niz da eksplodira. Evo imam 6 crafting tabla, tako da vidimo hoće li eksplodirati. Aj, aj probaj, probaj, evo, nešto, bam, molim te, nemoj. Bam, jel neće? Što ono, se stvara u TNT? Šta se bolam stvara, misliš pretvara, ne stvara. Pretvara. Impe, ja sam zajebu, Impe. Što? Napravio ovo spruce button. Šta je ovo, Impe, ovo je sve nenormalno. I kažu neki, o, bez jebancit, kažu. Ako iko od vas, bratine, moje video teže preživljavanje, nek napiše znači, dole u komentarima. Znači, buraz, teže preživljavanje u životu. E, moj buraz, da vidimo, će li svinja šta uraditi. Vidi, neće svinjca, ništa. Šta ćemo od svinje dobiti? Trebalo bi dobiti, znači, meso, ali vjerovatno ćemo dobiti TNT, pošto je ovo sve nenormalno. Impe, Impe, ubi me svinja, Impe. Svinja! Svinja me ubi, zaklaću je sad, pa za, mislim eksplodirala je ona. Oj, što sve nešto puca, gledaj. Oj, gotovo je ovo, brat moj, bila. Nema, braćo moje. Kako raz napravili smo apokalipsu? Nema, braćo moje, vi će kuću napraviti, ali znaš šta sam ja skonto, Impe? Znači, šta tamo skonto? Je bilo neko selo, ako tu, eno kuća, Impe, eno kuća, ajde vamo, ajmo u selo. Pa hajmo. Ajmo u selo, budalo. Evo ga selo, ja, Impe, nema od sela, ništa, moj brat. Ima... Pa što nema, je li tamo apokalipsa? O, ja šta je to ogromna apokalipsa, moj brat. Možda napravio sam mi put, moj od brate, tjena lajkujte uskruć. Ovaj video, braćo moja, znači ukoliko vam sviđa ili ukoliko niste ovo ranije nekad vidjeli. Ali nije mi jasna jedna stvar, brat moj. Znači koja? Kako negdje... Alo, polako. Pak se od mene. Polako, šuti, zabagu sam sad, bala zaklaste. A, još slušaj me ovako. Znači, gdje ti meni objasni kako ne poginu, znači, razumiješ, životinje, villageri. Do duše villagera više nema. Impe, a ti smrtaš. Ti skriv Impe. Gazim po istim blokovima, nisam živ. Živ sam. Šut, ovo je dobro, ovdje moram preskočit. Što ne, drvo od TNT-a. A, konju jedan. Ti izgotov, izvini, nemoj šta ljut na mene. Bježi, Impe. Jer živ. Bježi. Majk je živ. Au, a. Impe. Potkud i ti tu, konjino, potkud. Pa ti skriv. Pošto sam ja kriv. Ti kako si poginuo mene prati kako sam hodio, jer ostavljam iza sebe TNT. Pa nije do mene, Impe, brate. A što sad opet poginu? Pa nisam namjerno, nisam. Da bog da ti, ma da bog da ti sad prdno ako ja lažim. Znači, uj. Pa konju jedan. To uradi to, Impe, jes normal, nemoj prdu klip. Pa nemoj prtu klip, nije to u red, slušaj, Impe. Pa ti skriva. Slušaj, pošto očigledno ovdje je nemoguće uraditi ništa s tobom, znači ti si neozbiljan za ove igre. Ajmo mi burazeru, znači da ubijamo jednog drugog, a jes pr... Impe. Eto ga, o, jes me odbacilo. Odbacilo i mene. Šone, ej, alo, vidi me, alo, budalo, okreni se, vidiš. Šta je, ajde, vidim. E, gledaj, otkrio sam buraz katapult. Kakav katapult, budaletno, jedno ovdje je sve katapult, pa jel tako vraćam, pa. Šta radi bude? Opa! Ode Impe burazer, ode Impe burazer. Međutim, Impe, dođi ti vam da ja tebe ubijem. Dođi vama, slušaj. Sad ćemo mi ganji da si igramo. Hoćemo životam, ti kažem. Ganji? Hoćemo životam, samo dođi. Znaš šta ćemo igrati? Dođi vam, a? Sliterio. Kakav sliterio, bolaj, nemoj mi sliterio. Pa majmure, znaš da ostavljaš iza sebe i ti, pa ako ja presječam, ja sam mrtav. Jest, ima i tog burazer, tako, možemo. Nije, zar to nije Paper Rio, majmune. Pa i Sliterio je tako. Jaj, pa Sliterio su zmije, konjino. Pa to budalo, evo ga, živim sam odlično. Evo vamo, Šone. Ma ne vidim ja tebe. Gdje desno, konjino, sve eksplodira, šta si ovo uradio, konjino? Pa ti poginuo, budalo. O, Impe, ubit će nas. Gotovo je ovo, moj brat. Neće, ja sam u vodi, ja sam živ. Ej, živ. Gdje si, aha, tamo sam. Od vam, dođi vam, dođi vam ovo nas uvoza, da se borimo nas dvojica. Dođi ovamo. Ko, ne. Oj, ne. O, Impe, ja sam problem. O, Impe, evo kripera, Impe. Impe, kriper. Pa dosta mi je više TNT-eva što puca, ne, ubi. Impe, da li si spreman, znači, za borbu vijeka? Da li si spreman, a? U vodi, a? U vodi nas dvojice, jedan na jedan. Bitno je da se odbacimo na TNT-eva. Ma, ti si odbačen, nema. Oj, ali kad malo bolje pogledaš, mi nismo zapravo u vodi, mi smo u TNT-u, realno gledajući. Tako da, šta radiš to? Hoću da te odbacim iza tebe su TNT-u, tako da, pazi se. Nećeš. Pazi se, Šone. Sad ćeš ti dole. Pazi se, poginit ćeš. Ne, i ti ćeš poginit.
Ajmo se obojica poginu. Ti poginu, ja nisam. No nisi ti poginu, manje ne da nemoj. Hashtag Šone Pro 1-0 za mene, idemo dalje, braćo moji. Idi, igramo doktor Impe. Impe, nemoj, nemoj to raditi Impe. Gotov si Impe, znaš da nema šansi protiv mene Impe. Gotov si ti burazer, mislim ne bi ja da palim vatru. Ali ti si gotov, opa. Nemoj, molim te. Gotov si. A što ne plivo, što ja ne plivo ovako? Nemoj, nemoj Impe. Opa, opa, to je to, ti smrtav čovjek. Ko je mrtav? Opa! Sad umireš, 100%. Nemoj, nemoj, budalo, ubićeš me ovako u ruku. Koliko imaš srca? Nemoj da jedeš, budalo. Oću, oću. E, nije fair. Nemoj da jedeš. Imaj mu nedan, majinski sad smrtav. Dođi vam. Tu smrtav. Tu smrtav! Dođi vam. Vidne, pogine. Ne pogine, majmunjačku. Impe. Znači, mi smo probali ovdje da preživljajemo, međutim, ovo je nemoguće. Znači, najjači hardcore, definitivno. Impe. Šta si to napravio, moj brat? Pokno opet. Kako, burazir? Stam da se ja probam jednom katapultira tako, ajmo. Aj, katapultira se. Opa! O, če sam očišao, moj brat, stan. Ajmo sad, opa! Impe, živ sam ostao. Ani... Ozbiljno. Živ ostao života mi, ili sam ja otripao? Šta se desilo za... Dođi vam, vidi ovo. Ne, pojma, buraz. Evo, sad sam umro, jebi ga. Impe, slušaj me ovako. Znači, to će biti to što se tiče ovog klipa. Moram ga sad odjaviti, sad jel nikada razumiješ ti me u potpunosti, moji brate. Pa znači, pa bratine, nemojte mi šta zamjeriti. Uglavnom, ukoliko ste uživali u ovom videu, ostavite taj like, lupite taj subscribe, posjetite brate Impe, taj veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro. Poj!